Isso me ajuda, Anjo. Evo ga. Tu, si sveko? Da. Ja neću još. Ne treba, ne trebaš već. Ovaj... Ej, plava! Ne mogu više. Poklopi to da ne vraćam ovo. Nemam gdje da mi stane. Mislim, hrana. S kada kažeš? Da ću... Da se premistim. Ne bi veze, možemo mi u jednom krevetu da spavamo, to nije problem. Ja ti kažem. Dekla si. Nećeš. Učera sve što si imala. Nećeš, kraj. Mislim, možeš ti, ali pa ja... Pa si rekla večeras? Ti možeš da pričaš gdje hoćeš, ali jedim za tobom. Jesi ti rekla večeras? Šta ti nije jasno? Jesi ti mene ostavila večeras javno? Jesam, kao što si ti meni, to sam morala ti vratim. Gledaj sam ja tebe. Ostavio sam me javno na nominacijama. Da, ali nisam ja bio kriv, ti izbila. Nema veze. Kao i večeras. Ja sam morala ti vratim to javno. Imam. Javno ostavljanje sam morala ti vratim. Češ salamu? Češ salamu? Neću, imam neko meso, sam nemao. Jer, ušao mi mišu. Uzmi sve to, nemoj da vraćaš, jer svakako... Ništa. Vidi ovo. Sve može da se napravi dobra pasta iz palakunde. Da znaš. Znam ja. Sutra ćemo se rastaviti što se tiče hrane. O? Sutra ćemo da se rastavimo što se tiče hrane. Možda u tvojoj glavi. Aha. Prestani da me nerviraš više. Nasmejala se. A poljubi me. Navikla sam da se ljubimo. Ok, idemo. Ajde, molim te. Molim te! Ajde. Na konačno se tako svojim tim ponašavim daješ do znanja. Ima da pomisli da si foliran ti najveći. Kojih jebe? Bolje ne briga nego oni. A poljubi me. Molim te. Molim te. Ajde. Molim te. Neću. Molim te, poljubi me. Aaaa! A ne mogu, ja moram da ih histerišem. A nemajte se smiješ tako nakvarno. Ne, hrvično. Molim te, molim te. Zola! Ovo kakva bolesna. Moja mi se žali, kažu, ako se ne probiš vremena s njim. Da li si rekao ono što? Gdje da... Gdje da provedim? Gdje da provodim pored ovog? Sam ostao čovjek. Ostao sam sam.